prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje. Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri, i zrikaci, i daci su nepričaci, i djaci su nepričaci, i seljaci nepričaci. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo nepričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričavci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Šta ćete vi da nam ispričate od školskih uspomena? Pa, o mom paru iz osnovne škole. Zvao se Rama. Po narodnosti je bio ciganin, Rom. Bio je neki veseo, pametan dečak. Ali za nesreću, glava mu je bila nekako čudno izdužena. Niko nije kriv za svoj izgled, ali deca ko deca. I svi su ga zvali Jajce glava, lepo spava. Nije mu to bilo pravo. I on je tukao koga je mogao, trpeo kada je bio slabiji. A ja ga nisam nazivao, jer je bio moj par. A i verovao sam da to nema smisla. Lepo smo se slagali, a učitelj Pera Stojanović voleo ga je posebno i hrabrio ga pri učenju. A kad je došla zima, naš Rama počne da donosi u školu jabuke, grožđe, pomoranđe, banane. Tada sam ja prvi put i video bananu i probao je. A ispostavilo se da je Ramin otac pomagao u dućanu nekom piljaru. I umjesto novca donosio je Rami voće i davao mu ga, a ovaj nama u razred. Danas o dobrovolji da ga više niko ne zove Jajce glava, lepo spava. Tako su i prestali da ga zovu po nadimku. A posle rata, kada smo odrasli, Rama je postao najbolje levo krilo u Kruševačkom okrugu. Govorio je, ja imam specijalni insekt za fudbal. Lepa priča iz lepog đačkog vremena. Pa naravno, od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doba. Čekaj da se razumijemo, da vas čiča pita nešto. Ko zna da mi kaže šta je ovo? To je nož. Dobro, nož, nož, ali nije nož, kako se kaže? To je perorez. Perorez, da bome, ili britva, ili čakija, ili veder meser, je li tako? A najlepše ako se kaže džepni nožić. Šta ima na ovom džepnom nožiću? Na toj lepoti i milini za onoga koji se razume. Vidi, imaš prvo ovaj ovdje mali nožić ili recimo malo sečivo. Zašto služi malo sečivo? Služi za sečenje nekih finih sitnica. Recimo, kad dobiješ pismo od druga iz vojske ili od tvog čiče, vidiš, ovako ga lepo otvoriš pismo. E sad šta imamo dalje? Imamo ovo veliko sečivo. Vidi ga. Zašto služi veliko sečivo, te pita čovjek. Ako si gladan, recimo, da narežeš sebi hleba. Vidi ga grad. Ili slanine, pala. Ovako,
onda fino i tanko, ovako. Zašto još može zaslužiti? Može ako hoće da odelješ prutić. Vidi ga. Ili da oljuštiš krastav. Al ga britvi. E sad, šta imamo mi još na ovom nožiću? Zvali smo ga džepni. Šta je ovo? Za otvaranje flaš. A zove se kako? Vadičep. A najbolje ako je u flaši vino, je li tako? Da vidimo šta imamo još dalje na ovom nožiću džepnom. Imamo ovu malu spravicu ovde za otvaranje ovi vaši džuseva, samo da je nađem, Coca-Cola i tih stvari. Evo vidiš, ovako ovde i ovde. Onda za otvaranje piva. To je jedna, s druge strane, isto tako slična spravica. Evo je ovde. Smetiš ovako. Eno ga. E, sad još imamo ovde jedan šiljak koji služi za bušenje raznih stvari, jače kartona, pleka i tako. Svido? Šta još imamo? E, sad, gledaj ovamo. Ovde imamo, recimo, ako imaš neki u nekom direku zaboden ekser ili hold šraf, ti možeš šraf cigerom da ga zavrneš, a može i da ga odvrneš. Eno ga. I na kraju najvažnija stvar. E, a šta je sad ovo ovde? Ovo je za pitanja higijene. Za nokte. Nožne i prstne. Za štucovanje brkova i tako to, recimo za sečenje dlaka iz nosa ili iz ušiju i to. Nema u njemu 200 grama sunce ti jarko, a radi ko mala fabrika. Hoću da kažem ovo, onaj koji je pazario ovakav perorez, taj je napravio dobar posao. Kad god vidim te sjajne nožiće, mene opet svi prsti zasvrle. Ako želim daš šaram prutiće i da pravim sviraje od vrbe. I pričevi, i čobani, i siročići, i princeze kad su bili mališani, voleli su peroreze. Perorez je sin velikog noža, perorez je mali perikožar, perorez je zlica i dobrica, perorez je druga do tvojica. I pričevi, i čobani, i siročići, i princeze kad su bili mališani, da drva sunce ti jarko. To je zato što se osušilo. Kad je sirovo, onda se cepa lako kao čamovina. Čamovina je meko drvo, samo kod nas je nema. Kod nas ima samo grabovina, jasen, klen, graničevina, bagren, cerovina i te stvari. Sve tvrda drva. To drvima, nego
slušaj ti kažem. Ne znam da li si ustajao rano ujutru u 4. Ako nisi, ne znaš šta je tišina i čist vazduh. Struji iz one Božje vasione ovako pravo ovdje udara u grudi i u srce i u ostale one najvažnije damare. A oni se nekako razrade i onda ko najfinija mašinica. A u vezine pričave, našli smo zajednički jezik. Ona se tebi dopada kogod i meni, je li tako? Kad moji seljaci odu prvi put u grad, pa vide one široke ulice, velike kuće, električne tramvaje, malo se onako zbune. Pogrešno govore imena tih nepoznatih stvari. Ali tek kad varošani dođu u selo, to je tek smešno. Vide tele i pitaju, ju, koliki je pas? Časna reč. Vide zelene šljive na drvetu, pitaju, izvinte, kad će da uzri krompir? Vide seljaka na kolima sena i pitaju, a kako se popeo ovaj? Liftom, hoću da kažem, ali se uzdržim i samo se onako nasmeje. Seljak može da se zbuni pred nečim što nikad nije video ni čuo. Ali ovi iz grada što dolaze na selo, ne smeju da zaborave gde su odrasli njihovi očevi i majke, babe i dedovi. Mislim, to ipak nije u redu. Pa mogli bismo da ih podsjetimo? Pa mogli bismo. Šta oteli krava? Te! A kobila o ždrebi? Ždrebe! A svinja o prasi? Prasce! A kuja ošteni? Štenad! A mačka? Okoti? Mačiće! E, baš ste mi pametni. Daću vam svima po jednu peticu. Dobro je kad u selu padne kiš. Dobro je i za bašte, i za njive. Dobro je i za seljak. Da malo odanik sam, da sedne, da razmisli onome što je nekad bilo i što će biti. Nego, jesam ti ja pričao kad sam bio u vojsci? Što je, čudiš se? Što se čudiš? Ja bio mlad, lep, visok. Prvi u stroju šarac na rameno. Nego sad to nije bitno, dobro je. Uglavnom, imali smo u vodu jednoga koji ne bi zagošavao život. Už da kažem, bio skroz nekultura. Kaže, daj cigaru, dam, daj dinar, pozajmi, pozajmim. Zameni me na dežurstvu, zamenim ga. A on skroz nekultura. Kad dobije paket, on ono pečenje kolače drži pod jastukom, jede da oprostiš u klozetu. I govorio sam mu x puta, ej bre čovječe, osvesti se, šta ti je? A ja, jok! E, ali ja sam ti ko vojnička mazga, znam koga treba da ritnem. I kad? Jednog dana kaže vodnik tom Iliću, tako se zvao, kaže, ajde Iliću, idi čisti sobu, ovaj kaže, nemoj, molim te, vodnič. Dobro, kaže, idi u kuhinju, pomaži tamo, kaže, nemoj, molim te, vodnič. Pa šta je, kaže, tebi, ti zauzet nešto, šta ti je? Pa kaže, zauzet sam, kaže, jeste, zauzet sam, treba da pišem pismo majci. A kaže, ti znači, znaš da pišeš lepa pisma. Rekao, zna, vodniče, zna, viknem ja odande. Onda vodnik njemu kaže, e, ajde, onda Iliću, ima da pišeš pisma za ceo vod. Pisanje, boga mi, teška stvar. Najteža stvar, mislim, osim kopanja i sečenja šume i to. I treba da bude kažnjen tako jedan nekulturni. Jer kod nas, vidio sam u izlogu u Domu kulture, piše ko je najomiljeniji čovjek u društvu? Kulturan čovjek. E, tako, bat. Ja se slažem s tim. Evo nekoliko lepih reči iz Nepričave i okoline. Reč ćure označava malu ćurku. Ali ćure kažemo i detetu koje svi vole. Jer je ono kao i ćure. Nežno, milo, naivno. Ne boji se ničega, lako se uhvati, a nežnog je zdravlja. Ili reč lanić. Lanić je mlado lane, mladunče srne. Za dete kažemo da je kaj lanić, ako je čisto, lepo, umiljato, mazno i u svemu dobro. Ili reč blagdan. Blagdan je svaki praznik, kada se ne radi u njivi. Tada se ukućeni urede, peru, šišaju,
umivaju i oblače nošaća odela. To jeste ona odela koja se oblače samo u praznicima. A ovo ovde je sprava za svinje, zove se klečka. Mi to stavljamo svinjama oko vrata. Evo ti bolje objasnim, ti bude jasno. Vidi, ja sam, uzmimo svinja, tako stavimo oko vrata, onda provučiš ovo ovde. Zašto stavimo oko vrata? Da svinja ne može da provali kroz plot, u dvorište, u ono kako se zove žensko cveće, u baštu, u njivu i tako dalje. Znači, ona može da pase, ali ne može da provali kroz plot. U tome je stvar, vidiš. Dakle, to ti je klečka. Razmak ne dozvoljava da ona prođe. E sad. Ovde imamo jaran. Vidi ga kak je lep, kaj je lutka. A? Jes, dobro je danas, ne mogu da kažem. Samo seljaku nekako žao volova. Jer kod njih nije bilo ni rezervnih delova, ni goriva, ni Janka, ni Marka. Danas je drugo vreme nekako. Vidi jaran kakav je. Mazan da ne žulja, lepo našaran, jak. Nekada su volovi u jarmu mogli da povuku vršilicu od 30 tona. Vidi ga. Jako drvo kaj čelik, ali ne žulja kao gvožđe. Jel ti se dopada? Dopada ti se, da bome. Što ti se ne dopada? Dođi ti u selo pa ćeš vidjeti ono što sanjao nisi da ćeš vidjeti. Moja nepričava je lepo selo. Kaj sva druga. Samo ima lepše ime, mislim za nas, nepričavci. U mom selu i seljanke i seljaci, sami nepričavci. I na nebu crne čavke i one nepričavke. Pričat ćemo o seoskim merama. Jel kao što seljaci mere? Pa naravno. Kad naši ljudi odu na pijacu, onda sve prodaju u kilogramima. Recimo kilogram pasulja, kilogram krompira, 3 kilograma šljiva. Ali kad seljaci govore o većim količinama, onda kako kažu? Kaže se, rodilo mi 12 metara krompira. Ili oro sam 40 metara pšenice. A nabrao sam 20 metara šljiva. Tako je. Sve znate. Pa niste vi džabe nepričavci. Ali šta je metar? Metar je 100 kilograma. U metrima se govori i težina za volove ili bikove. Kaže se, imam par volova od 15 metara. Znači, svaki vo je težak 750 kilograma. Ali, kad se pozamilja so, onda se kaže, daj mi zrno soli. Na selu se sve jasno govori. A hoćemo li da pričamo o cveću? Ja ću. Ne kaže se ni fuket, ni buket, nego se kaže rukovec cveća. I šta se radi sa tim cvećem? Stave ga u teglu sa vodom pa u sobu. Da bome. Da cela soba mirom miriše. Devojka stavi teglu sa cvećem u prozor. Da kada momak prođe, vidi da je devojka ukrasna. Da voli prirodno cveće, a ne najlon zavis. Radi kao mala fabrika. Seče, buši, šafi i otvara. Gledaš me kako se mučim s ovom sekirom? Pa eto moram. Moram. Nema Žike Kovač, otišu u bolnicu, odveli ga. Kažu, jedva dija rob. A bez Kovača seljaku nema života. Dokle, pa budači sekiru, motiku, šta god treba.
Raoni, kopačice, crtalo, sve što se tiče za naše seljačke poslove. A kad posle otoči, oštro možda se obriješ ako hoćeš. A da okuje kola, jalgumarabu, da bude šatirano, iscrtano, okovano gvožđem. Još da ti kažem nešto, vadio i zube, znaš. Jes. Kad ti nekog od naroda u kući zaboli zub, samo ga uprtiš na leđa, pravac kod Žike Kovača, izvadi zub, očas, ugreo na klešta, u vatri ih izgori, znaš. Kak je čovjek bio, ne pitaj. Najbolji. Ispade na kraju najbolji majstor, dobar čovjek. Života. Kad malo dete uveče neće da zaspi, probajte ovom starom uspavankom. Nuna, nuna, nunača, slatka s medom pogača. Mesila je tetača, pa svom čedu davala da bi ga uspavala. Čudo da si ti zakasnio na večeru. Krompiri skoro da se ohlade. Bio sam kod onoga Živote, onaj što ima zeta u BGD. Obućar, dobro živi taj njegov zet, samo sve kupuju na pijaci, znaš, mani ga. E pa taj Života mora da preseva kurus. Krompiri će da se ohlade. Neka, kajmaku nije ništa. Dobar. Taj Života preseva, znaš, a ja da mu pomognem, pošto nema sejačicu. Evo, znaš kako je, presevak i posinak, to ti isto. Neću da kažem, ispadne ponekad na dobro, ali uglavnom piši kući propalo. Nikad ništa nije propalo, komšije. Čovjek samo ako hoće, može da se izvuče iz svakojakih nevolja. Dobro je da se bori, pa ne može uvek i da bude ono sve naj. Još ti, tu si pravo, treba da proba. Vidiš samo... kakav si ti čovjek. Ti sve kao najbolje radiš, a drugi su mutavi. Kad sam ja rekao da si ti mutav, učiteljice? Nikad ja nisam rekao da si ti mutava, ja tebi pričam sve najlepše. Kako si lepa, a koliko si lepa, toliko ti je koža mazna, koliko ti je koža mazna, toliko su ti oči umilne, a koliko su ti oči umilne, toliko ti glas treperi. Ko ptica kad peva. Ja kad tebe vidim, učiteljice, ili se setim, a u meni tako zaigrao kao neki damari. Od miline i ne samo damari. Majka sina u ruži rodila, ružica ga na list dočekala, lastavica pupak prerezala, bela vila u svilu povila, a čelica medom zadojila. Spavaj, spavaj, čedo, sine mili, uroci ti pod nogama bili, kao konju ploče sve četiri. A znaš da sam danas opet imao predavanje s decom? Mnogo ti znaš, pa samo još da držiš predavanja deci. Služaj, učiteljice, da ti ne pričavac kaže. Ja što znam, znam 101,0%, a što ne znam, to se i ne petljam, šta ima tu. A sviralo od vrbe da napravim to umem, vezanih očiju more. Dobro, de, to znam da znaš. Što sam se ja danas nasekirala, obećao mi onaj tamo u Lajkovcu cement da popravim stazu u školskom dvorištu. Dođem, ja pitam ima li cementa, on kaže, nema danas, dođi sutra će biti. Dođem sutra dan, nema danas, dođi sutra. E pa neću da idem. Što on misle, sam ja zaljubljena u njega pa da moram svaki dan da ga viđam, je li tako ili nije tako? Nemoj ti više da ideš, ja ću da nabavim, ne brini ništa. Odnesem moja vlašu rakije, sedemo, popričamo, ko je, odakle, naću ja njemu poreklo, ne brini ništa. Drugo je što si ti ja viđamo, učiteljice. Ili tako, mislim, kao komšije, kao nepričavci i to. Da zasviramo onu Zora Rudi, Dan se beli. Može, učiteljice, može. A o cementu ćemo još da džakamo. Sredit ću ja to. Thank you.
stara ko beli oblaci. To je bilo selo Nepričava, to su bili slavni Nepričavci. Gunju i opanku, što još drže taj svet iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu Nepričavi. Dok cvetaju makovi rumeni, plešće život razne smicalice. Sad bar znamo da su i čuveni Nepričavci divne pričalice. Hvala plugu Gunju i opanku, što još drže taj duh iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu Nepričavi.